U Pirotu i ovog leta bez problema u vodosnabdevanju, kažu iz gradskog vodovoda. Grad Pirot je potpuno uredno snabdeven vodom. U ovom trenutku gradište kao rezervno izvorište uopšte nije upušteno jer nema potrebe za tim, tako da imamo i nekih 80 litara u sekundi rezervu ukoliko bude suše, ukoliko bude u avgustu mesecu ovih vrućina, znači spremni smo čak i veće količine vode da isporučimo našim sugrađanima ukoliko to bude bilo potrebno. Ono što bi svi trebali da znaju, kvarovi su jako česti tokom leta, pre svega upravo zbog oscilacije pritiska, znači neujednačena je potrošnja, zbog te neujednačene potrošnje menja se pritisak u cevima i onda je broj kvarova mnogo veći. Zbog toga je i povećan broj ekipa za intervencije. Funkcionišu i gradske česme koje su u sistemu vodovoda i kontroliše se ispravnost vode. U ovom sistemu nije česma na Kaleu, navodi Nikolić. U sistemu vodovoda su i 23 sela u kojima je uglavnom uredno vodosnabdevanje. Bilo je sporadičnih problema. Selo Stanišenje gde viši delovi, verovatno zbog zalivanja bašti, tokom dana dolazi do nestašice vode, kažemo u višim delovima. Imali smo dva incidenta ili moram da kažem uslovno rečeno nestane vode u selu Nišor, koji je prouzrokovan jednim delom nestašice vode u rezervaru, a zatim vjerojatno ulazak vazduha u sistem, pa smo imali problema da taj vazduh izbacimo iz sistema da bi tamo imali uredno vodosnabdevanje. Ali kad je selo Nišor u pitanju, znači tu jednostavno sada intervenišemo i cisternama sa vodom koje ulivamo u njihov rezervoar i ja očekujem da ćemo u narednom periodu i to selo imati potpuno uredno vodosnabdevanje, kao što je i do sad bilo. Ali imamo i još uvijek i one sela koja nisu u sistemu i ona imaju malo većih problema, javljaju se povremeno, ali jednostavno ljudi moraju u tim selima da raščiste jednu stvar. Ukoliko žele saradnju i žele da imaju uredno vodosnabdevanje, moraju da poštuju ista pravila koja važi za ova 23 sela. Mreža sela u sistemu vodovoda se širi, a jedan od prvih kandidata je selo Srećkovac. Nikolić dodaje da Piroćanci redovno plaćaju ove dažbine. To pokazuje procenat naplate računa koji je veći od 90%.